Saša, dobro. Ovo su dve ekipe koje su nekada imale mnogo bogatiju tradiciju. Zna se, Heba igrala i prvu ligu. Pirot ima dugogodišnju tradiciju. Ti se na vreme bio u jednoj generaciji koja igrala veoma dobro. Ovo je sad neki povratak, makar za vas. Što se Hebe tiče, to nas ne interesuje. 38-30, dobra igra i veoma važna pobeda tu na samom startu. Pa tako je, mogu da kažem da veoma nezgodan protivnik za igranje koji ima strašno iskusnog igrača, kapitena, koji je, vidi se, odskače kvalitetom. Teško prvo poluvreme, igračima sam ukazivao na to da nije ovo lak protivnik. Oni su videli kao da je to malo ekipa podmlađena, pa su se malo i opustili, ali pokušao sam u prvo poluvreme da ih vratim na pravu stazu, da odigramo dobru odbranu i da odigramo kako treba, i to nam je delimično uspelo u prvom poluvremenu. Šta dalje? Ima tu dosta novih igrača, mladih igrača, neki koji su se vratili. Očekuješ da se ekipa eventualno još pojača, jer ja se ipak nadam da vi prođete ovo. Tek dolaze iskušenja, vi niste samo za jednu sezonu. Pa tako je. Kakvi su planovi? Ajde da budem direktor. Pa plan je da budemo tu negde među prve 3-4 ekipe, jer da se ne bi posle bojali od ispadanja ili da ne bi igrali play-out, eventualno ako imamo neke šanse, normalno ćemo da ih iskoristimo za play-off. Da. Ako budemo među, pa ako nam se pruži šanse, iskoristit ćemo. Što se tiče igrača, meni su sad i u ovoj utakmici falila par iskusna igrača koja su zbog povrede nisu mogla da... Tako je, nisu mogli. Inače imamo i dosta mlađih igrača koji su se priključili. Imamo tu par, videli ste ih, po 16-17 godina decu. Tako da, biće da uče u stvari starije. Ko su to favoriti? Pa favorit broj 1 je sigurno ekipa iz Vlasotinca, koja u svojim redovima ima veoma iskusne igrače. Čudo da su dotle došli, dosta su ulagali oni rukomet jedno vreme. Pa jeste, sad im je ovaj prekretnica, tako smo mi barem rekli da ako sada ništa ne urade i ne uđe u Super B ligu, da sigurno će da rasture ekipu, jer to su kod njih sve igrači iz Dubočice koja zna se igra u prvu ligu. Iskusni igrači, jaki igrači.